Ekipa Novog početka putuje u centar Zlatiborskog okruga, Užice, gde se upoznajemo sa mladom porodicom Vasiljević, koju čine Ivan, Jana i njihov dvogodišnji sin Jovan. Ovo je Ivanov rodni grad, a svoju Milijanu upoznao je tokom studija u Kraljevu i njihova ljubav traje već više od 10 godina. Oboje su mašinski inženjeri. Dok Ivan radi u struci, Jana je odlučila da se oproba u poslastičarskom zanatu i zajedno sa sestrom osnovala malu proizvodnju kolačića. Maštaju o proširenju posla i odlasku na selo. Prvenstveno zbog velike zagađenosti gradskog vazduha tokom zimskih meseci i zdravijeg života za njihovog sina. Vreme je da im pomognemo da ostvare snove iz kuće se na srpskom selu. Na zapadu naše zemlje, na obali reke Đetinje, u središtu Zlatiborskog okruga, nalazi se Užice, grad impresivne istorije i dobrih domaćina. Smešteno u kotlini, okruženoj brdima i planinama, Užice je rodno mesto Ivana, a njega i suprugu Janu upoznajemo u centru grada, u kom žive kao podstanari i maštaju o preseljenju u neko od lepih okolnih sela. Ovo je najslađa epizoda emisije Novi početak, ali ne zato što su naši večerašnji učesnici šarmantni, lepi i mladi, već zbog njihovog biznisa, koji ćemo mi u ovoj epizodi dodatno zasladiti. Dobro vi nama došli u Novi početak u Užicu. Zovem se Milijanka Vasiljević. Živala sam u Kraljevu, sada sam u Užicu, imam 33 godine i trenutno zanimanje poslastičar. Zovem se Ivan Vasiljević, dolazim iz Užica, imam 33 godine i po struci sam mašinski inženjer. Rođen sam u Užicu i živeo sam u Užicu. Odrastao sam delimično vikendom na selu, preko leta, kod babe i dede. Pisao sam mašinski fakultet u Kraljevu. Tamo sam proveo jedno vreme, pa sam se vratio u Užice. Ja sam rođena u Novom Pazaru, ali sam u osnovnu školu krenula u Kraljevu. Mislim, u Kraljevu sam se školovala, završila i osnovnu i srednju školu i upisala fakultet za mašinstvo i građevinarstvo, gde sam upoznala Ivana. Tamo sam završila fakultet i onda sam se našla u Užicu. Ljubavna priča Jane i Ivana započela je u studentskoj klupi. Mi smo se upoznali na fakultetu, bili smo zajedno na klasi, kolege, generacija. Tako je sve to i krenulo, na toj prvoj godini. Pa jesmo na nacrtnoj geometriji, tehničkom crtanju. Da, razmenili smo možda neke linije. Da, ona je tada bila plava, baš. Da, ja sam bila baš plava. Baš izrazito plava. Nisam bila tako neprimetna. I nosila je žuta. Da, se razumemo, tako da nije mogla da prođe neprimećena. Da. Tada je Facebook bio popularan, mislim, krenuo je onako u ekspanziju. Jeste, postojali su kvizovi da se rešava, pošalješ nekome kviz pa on reši. I šta je ispalo u kvizu? Ispalo je u kvizu da je on moja srećna zvezda, koliko to tad bilo onako zvučalo. I tada smo krenuli sa dopisivanjem. 10 godina smo se zabavljali na relaciji Užice-Kraljevo. Što na fakultetu, što posle kad se on vratio za Užice da radi. I onda smo tako funkcionisali, dok tih posle 10 godina se ja nisam preselila u Užice. Pa došla je kod mene jedan vikend i u jednom trenutku sam je izneo 101 ružu. Poklonio, od kojih je 100 bilo crvenih i jedna u sredini je bila žuta. Žuta, da, simbolično. Da, i posle nekog trenutka sam rekao, ajde izvuci tu žutu, a na toj žutoj je bio prsten. Iako su oboje diplomirani inženjeri, Jana je odlučila da se oproba u poslastičarskom zanatu. Ja sam isto po struci mašinski inženjer, energetičar, inženjer energetike i zaštite životne sredine. Međutim, lepo je to zvanje, lepo je i to mi se svidelo, to sam i završila, ali opet je nekako poslastičarstvo moja ljubav. To je krenulo iz hobija, ali se završilo time da je to moje stalno zaposlenje. Krenuli smo da od makaronsa, to su neki francuski kolačići koji su jako specifični. Bili su nam izazovni, sestra i ja smo to zajedno počele da radimo i bilo nam je interesantno da napravimo to nešto što mnogima ne uspeva. Pa da vidimo šta je to tako teško i onda je to trajalo. To je
bio čitav proces pravljanja tih kolačića i bilo mnogo neuspelih i imali smo pune džakove u zamrzivaču tih neuspelih kolačića, ali smo na kraju uspeli to da napravimo. Onda kad smo to usavršili, počeli smo da se zanimamo za te neke druge francuske specijalitete koji su ovde nesvakidašnji. U suštini ljudi su jako skeptični kad su tako neke inostrane stvari u pitanju, da li je to neko pomodarstvo ili nešto, ali svi koji probaju budu oduševljeni. Imamo jako dosta ljudi koji se iznova vraćaju. Koristimo domaće sastojke da to bude što prirodnije, ne koristimo nikakve gotove smeše, sve što radimo, radimo ručno, radimo malo, ali trudimo se da bude što kvalitetnije. Stanujemo privatno, igrom slučaja blizu kuće gde sam ja odrastao, jer tu smo našli stan, ali tu smo zadnje 3 godine. U principu smo u potrazi zadnjih koliko možda? Tri godine. Pa bukvalno od kako je došla, imamo ideju da idemo negde na periferiju, neko selo. Primaran razlog našeg preseljenja na selo bio bi taj što je Užice zimi jako zagađeno. Znači, baš je nepodnošljivo što u toku dana, što u toku noći. Uopšte nije prilagođeno uslovima života. Što kad dođeš s posla, ti treba da izađeš sa detetom, da ti ne možeš, zato što je kao da si ne izašao, nego ušao u sušaru, bukvalno, i totalno je... Osuđen si na stan, ne smeš ni prozor da otvoriš. Da, u nekim trenucima je dolazilo do toga da ne mogu ni prozori da se otvore, da se proluftira prostorija, kamo ili bilo šta drugo. Potreba za zdravim životom za njihovog mališana navela je Vasiljevića u potragu za novim domom, koja se pokazala kao veliki izazov. Voleli bismo da nađemo nešto što će da ima placa, dosta voća različitog, da... Pravimo džemove. Što prirodnije, nešto nekih proizvoda od voća koje mogu da se naprave. Da to bude neki mali porodični posao. Mislim da možemo da se oslonimo na to, da i to može da bude neko primarno zanimanje. A opet da budemo svoji na svome. Roditelji su mislili da su to samo neke naše bubice i da će to nas proći. Mi tako pričamo, ali mi se nećemo usuditi na tako nešto. Prva zamisao je bila da podignemo kredit, da uzmemo stambeni kredit, da kupimo kuću negdje na periferiji. Onda smo, znači, svako jutro prvo oglasi gde šta ima. Išli smo, gledali smo sve kuće. Znači, u jednom trenutku smo se stvarno zagrejali za jednu kuću. I tad sam krenuo da idem po bankama, na razgovore i sve. I shvatili smo da banke generalno ne prepoznaju stambeni kredit na selu. Razmišljali smo i o placu, možda montažna kuća, nešto, i nismo mogli da nađemo nikakvu opciju. I onda smo u trenutku odustali i rešili, ajde da se posvetimo poslu. Tada smo otvorili radnju, lokal, krenuli smo s tim, dok nismo primetili da je izašao konkurs. I sad, eto, zahvaljujući vama, nadamo se da ćemo naći. Prvenstveno mir. To je meni neka prva asocijacija na seoski život. Mir i neka svoja sigurnost i veliko dvorište i dosta dece. To tako ja nekako gledam. Divnu viziju budućnosti imaju Vasiljevići. A budući da je potraga za novim domom bila pravi poduhvat, nadamo se da će naš odabir biti pun pogodak i da će se konačno skućiti na selu. Zato Marija stiže da upozna Janu i Ivana u okruženju jedinstvene tvrđave iznad Užica. Zdravo. Zdravo. Marija, drago mi je. Ivan, drago mi je. Jedva sam vas našla ovde. Gde ste me ovo? Ovo je jedna od znamenitosti grada Užica. Da. Ovo je stari grad Užice. Stari grad Užice. Prelepo je, zaista je vredelo ceo ovaj put koji sam prošla do ovde i ove stepenice ovog penjenja. A nije mali. Dobro, ovde smo se našli da mi kažete, u stvari prvo da vas pitam, gde vi sada trenutno živite? U Užicu. Stanujemo privatno. Da. A zašto ste se uopšte odlučili da idete na selo? Zbog čega? Pa, zbog lepšeg života. A šta to znači? To znači da odemo u mirnije, finije mesto, da budemo opušteniji, malo nezavisniji. U zdravoj sredini, na čistom vazduhu. Je li to znači će i vaš bebac imati veću slobodu? Pa mi se nadamo, da. Da. To se podrazumeva u stvari, kada je veće dvorište, kada je zdravija sredina, veće prostranstvo, mislimo da će i on biti srećniji. Dobro, znači, život na selu jednako sloboda. Da. A što se tiče kuće, što se tiče imanja, šta ste imali na umu? Šta biste želeli? Da ima dosta placa. A šta to znači dosta? Šta bi vama bilo u redu?
Pa od nekih 10-15 stari. 10-15 stari, dobro. Dobro. Kuća? Kuća? Da. Kuća prizemna. Prizemna? Da. To bismo voleli. Koliko soba, kvadratura? Pa sad, nešto optimalno za nas bi bilo oko 80 do 100 kvadrata. 80 do 100 kvadrata, da. Dobro. Dobro, recite mi, ste već pokušavali da nađete kuću? Da, jesmo. I? Pa, nismo uspeli. Hteli smo, tražili smo kuće, tražili smo, hteli smo neki stambeni kredit ili to, međutim, i našli smo nešto bili, ali banke jednostavno ne prepoznaju van raseljenog. Ne može stambeni, hteli smo i montažnu, pa da uzmemo plac, pa da pravimo montažnu kuću i onda sve nam je onako propalo. Pa nikako ne ide. Dobro, zato smo mi tu. Da zajedno nađemo vaš novi dom. Vi ste meni rekli šta želite. Ja ću se sa celom ekipom naše emisije maksimalno potruditi da nađem tri kuće od kojih će jedna sigurno biti vaš dom. Drago mi je što smo se upoznali. Ja idem na posao i vidimo se uskoro. Ba, srećno. Želje naše porodice su jasne. A mi ćemo im za ovu priliku pokazati tri kuće u dva različita sela okoline grada Užica. Vasiljevići su se prijavili za sredstva konkursa Ministarstva za brigu o selu. Za početak idemo u selo Kamenica, gde ćemo pogledati dve kuće. Prva kuća nalazi se na lepom mestu, sa okućnicom od 18 ari i prostornom kućom. Može biti dobar izbor za Janu i Ivana. Ljudi moji dragi, evo nas u selo Kamenica. Kao prvo da samo prokomentarišete lokaciju. Pa lepo je, jako je lepo. Selo je lepo, urbano je, ima lep prilaz, uličnu rasvetu. Selo kao selo nije loše. Ovde, nažalost, ne postoji vrtić. Znam da vam vrtić znači, ali eto, ne postoji školu ima. Je li to problem na ovoj lokaciji? Pa jeste mali problem, ali... Generalno, nije da ima mnogo vrtića po selima, iskreno. Da. Na lepom je mestu i lep je i plac i delimično je ravan. 18 ari placa, vidite, to je lepa površina. Kuća, 62 kvadrata u osnovi, s tim što postoji mogućnost, odnosno ima još jedan nivo. Da. Ajde da mi, znači plac vam se dopada? Pa da, da. Ima i dosta voća koliko smo primetili. Ima voća, da. Ima i to različitog voća, tako da... To nam se sviđa. Ima ulaganja, stolarija je onako lošija, fasada. Da. Ima pomoćnih objekata? Da, ima koji mogu da se iskoriste lepo. To koriste? Mogu da se srede, da, naravno. Sve to može jako lepo da se iskoristi. Veliki su, nisu ni mnogo mali. Postoji tu i komšilu koliko vidimo i to je skroz okej. I znači pluseva ima, tu i tamo po koji minus. Da. Ajde da uđemo da pogledamo kuću iznutra, pa ćete da mi kažete kako vam se čini. Da, može. Lepo uređena unutrašnjost velika je prednost ovog doma. Međutim, gornji sprat je u fazi renoviranja i potrebno je vremena i novca da bi se i taj deo kuće sredio. Obišli smo kuću, slušam. Lepa je kuća, sviđa nam se iznutra, je lepo. Ne treba mnogo ulaganja, ostane stvari za život ima. Je li ova kvadratura dovoljna za vas troje trenutno? A za sad jeste. Možda je bilo potrebno neko proširenje, ali za sada je skroz u redu. Pa ali ima mogućnost proširenja. Mislim, lep je plac, to nam se sviđa. Da postoji, da može da se nadogradi. Lepa je, mislim. Ima još da se radi unutra. Šta biste vi eventualno promenili ukoliko se odlučite za ovu kuću? Pa recimo nešto što smo diskutovali, od terase može lako da se napravi soba. Aha. Da. Znači to bi bio neki vid. Pošto je veliki plac, onda bi mogao da bude neki letnjikovac. Terasa nije presudna. Falila bi možda još ta jedna soba, eventualno dečija, pošto su i stepenice malo nezgodne. I to za sad. I što stepenice nema i ogradu, što bi to morali prvenstveno zbog dečija da uradimo. Znači to su neka ulaganja, ali sve u svemu čini mi se da su utisci pozitivni. Da, da. Da. Dobro, imate vi o čemu da razmišljate dok mi prošetamo do druge kuće, može? Da, može. Kuća broj 2 nalazi se na drugom kraju sela Kamenica. Ima 60 kvadrata i pomoćni objekat. Međutim, okućnica je manja i iznosi 6 ari.
U istom smo selu, ali ako vam se dopao onaj pogled, ovaj će tek da vam se dopada. Da, da, divno je. Da prokomentarišemo lokaciju. Put je malo lošiji, ali... Jeste. Ne, nije asfaltirano, makadamski put. Nema ulično osvetljenja naspram prethodne kuće. Ima gradsku vodu, što je dobro. I kuća je manja. Kuća je manja. To si ti ovako odokativno. Kuća jeste manja, ima 60 kvadrata, ali imate onaj prelepi vajat. Da. Imate ovu okućnicu od 5 ari i mogućnost kupovine placa od 40 ari koji je odmah pored. To jeste. Čini mi se da je kuća u boljem stanju nego ona prva. Pa jest. Kako vam se dopada? Jest. Kuća ima bolju fasadu nego prethodna. Ona nije ni imala. Da, da se razumijem. Krov? Krov je u dobrom stanju. Mislim, nije kao možda na prethodnoj, ali deluje u dobrom stanju. Što znači, to bi u startu bila ušteda. Sad mene interesuje, bi mogla, na primjer, u ovom prelepom vajatu da bude radionica? Naravno, da, da, baš onako izgleda zanimljivo. I baš bi bilo lepo tu napraviti neku proizvodnju nekih prirodnih sokova, džemova. Baš bi bilo interesantno. Baš vam se nekako uklapa. Da, da, da. Da. Dobro, znači, za sada vam se dopada, ima, čini mi se, dosta pluseva, ali ajde da vidimo da pogledate kuću iznutra, pa onda da pričamo. Može. Da, izvolite. Iako ni ova kuća ne zahteva ulaganja i spremna je za useljenje, manjak prostorija može da predstavlja problem za tročlanu porodicu. Obišli ste kuću, presuda je. Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, sve ozbiljno? Celokupan izgled kuće je lep, onako lepa je ušuškana kućica, zanimljiva, onako useljiva je, nisu potrebni neki veliki radovi. Međutim, za naše potrebe je možda malo manja. Kuhinja je manja, kupatilo je manje, soba i ima dovoljno, nije to neki problem. Eto, samo te neke pomoćne prostorije koje su manje. Ali i lepo, meni se sviđa, nije loše. Jeste. Dnevni boravak je sasvim korektan i spavaća soba, jedino što nam je mala zamjerka, je malo kupatilo i kuhinja. Da. Ima trpezariju, ali kuhinjica i kupatilo su baš mali. Ali plus je useljivo. Da. Da, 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 da. I rešivo je sve to. Mislim, može se rešiti ovaj nekom nadogradnjom i to. Mislim, lepa osnova u suštini. Dobro, ljudi. I plac pored. I plac je predivan raj. Jeste, jeste. Dobro, ljudi, završili smo obilazak kuća u selu Kamenica. Nastavljamo dalje. Imamo još jednu kuću za vas. Evo, izvolite. Lepi put ka Kamenici. I sviđa mi se što ima škola. Da, naspram treće kuće. Ima škola. Ima pumpa. Ulična rasveta skroz do kuće. Problem je možda najprilaz. Onaj deo puta, da, koji nije asfaltiran. Onda će da bude blat, to sa prvom kišom nećemo moći da priđemo kući. To jeste problem. Ova prva kuća je bliža. I bliža je centru sela. Idemo u vožnju do treće kuće, koja se nalazi na suprotnoj strani Užica i na putu za Zlatibor. Nezgodan ovaj zlatiborski put, što je uvek prašina i uvek je velika gužva, može dođe do zakrčenja. Da, tamo nema gužve. Tamo nemamo ni jedan semafor do centra grada. Ja mislim za 15-20 minuta da si u centru. Uz put koji vodi do čuvenog Sirogojna, u mestu pod nazivom Bela zemlja, nalazi se naš poslednji izbor za danas. Velika dvospratnica nalazi se na placu dobre površine. Međutim, ni kuća ni plac nisu spremni za useljenje. I evo nas na drugom kraju Užica, krenuli smo ka Zlatiboru i ovde se nalazi kuća broj 3 na Beloj zemlji, 15 km od Užica ka Zlatiboru, što znači da smo skoro pa na planini. Moram da kažem da u ovoj kući nekoliko godina niko nije živeo, ali opet tu je klima, mir, udaljenost grada, a meni sad treba, odnosno interesuje me da mi kažete kako vam se čini na prvi pogled. Na prvi pogled izgleda lepo, fasada izgleda očuvano, izgleda kuća da je onako očuvana, da nije loša spolja, unutra ćemo videti kakva je, ali ovako ne izgleda loša, osim što je dvorište malo zapušteno. Ali dobro, to dobro, nije to ništa... Nije strašno. Meni se sviđa što postoji dodatni objekat koji bismo mogli da iskoristimo za proizvodnju. Za proizvodnju. Nema fasadu. Nema fasadu. Nije nema ni važno, prozore, tako, nema ni prozore. Može lepo da se iskoristi. Kako vam se dopada lokacija? Je li bolja nego lokacija prethodnog sela?
Pa sasvim je drugačija. Ovde... Pozitivno ili negativno? Pa i pozitivno i negativno. Ovde, okay. Ovde je lepši vazduh, bliži smo Zlatiboru, to je sigurno. Zdravije za odrastanje dece, dok tamo nam se više sviđa što je opet i tamo je seoska sredina, čistije vazduh, ali je zemlja mnogo plodnija. A šta ti kažeš na blizinu puta? Da, to je malo nezgodno, zato što je saobraćaj non-stop dostupan, ali mislim da bi nekim drveće moglo to da se reši, da se malo izoluje. Što moraju deca da se paze. Da. Samo ne znamo ko će da sadi. Pa dobro. Če se dogovorimo. U redu. Dobro, znači sve smo ispričali, rekli ste mi utiske o spoljašnjosti, samo još da vidite unutrašnjost. Pa vi se probite polako, ja vas čekam ovde, evo izvolite. Hvala. Hvala. Budući da ovde dugo niko nije živeo, kuća zahteva dosta građevinskih radova i izmena da bi se dovela u useljivo stanje. Obilazak gotov? Niste nešto srećni? Pa lepše je spolja nego iznutra, iskreno. Da. Šta ste zatekli unutra? Pa... Malo je onako, vidi se da niko nije živeo unutra dugo, da to nije održavano. Potrebno je mnogo ulaganja, solarija je loša, zidovi su loši, podovi, sve je to potrebno renovirati. Ali opet, ako je kuća na zdravim osnovama, sve to nije neki problem. Da. Jel nije problem zaista ili je to veliko ulaganje? Pa u principu, jeste i nije. I ima da se radi. Pošto žena kaže da nije, onda nije, ali ovako ja mislim da jeste, pa nekako da se pomirimo. Zavisi ko će da radi. Da. Više treba ruku nego para. Jasno, znači veliki trud treba uložiti da ovo imanje, odnosno kuća i okućnica, stane na noge pod znacima navoda. To su tri kuće. Ovo je bila poslednja. Ja vas ostavljam. Mislim, ne morate da budete baš ovde, možete da se vratite u Užice, da malo razmislite. Pa ćemo se videti kad odlučite. Paži? Da. Vidimo se, sve najbolje. Probuću da se probijem ovde kroz ovo šipražje. Meni se najviše sviđa kuća broj 2. Broj 2? Da. Onako lepo je okolo sve. Može odmah da se useljiva je kuća lepa. Okolina lepa. Davi je daleko naspram. Pa dobro, sve je generalno daleko. Jeste. Meni je se svidala broj 1, stvarno. Imamo još malo vremena za odluku. To nam određuje sad ostatak života. Svaka kuća ima svoju čar. E sad, koliko smo spremni da zasučemo rukave stvari u tome... Šta ćemo ako nam nisu isti favoriti? Nećemo ići kod Marije. U pravu si, Ivane. Imate još malo da razmišljate jer Marija nestrpljivo čeka na odluku. A mi se vraćamo na početak susreta u stari grad Užice. Da saznamo nešto više o ovoj atrakciji. Mi smo danas na tvrđavi Stari grad, koja potiče iz sredine 14. veka. Utvrdio ga Nikola Altomanović i on je ostavio veliki trag za nas Užičane. Trenutno je rekonstruišemo, radimo prema zapisima iz 18. veka koje se nalaze u Bečkom arhivu. Ovo je tek prva faza rekonstrukcije, kao što vidite kula i kompletna citadela. Takođe, nastavit će se sa rekonstrukcijom. Trenutno se rekonstruiše vodena kula. Biće takođe muzejskih postavki, još kula. I takođe, planira se sledeće godine viseći drveni pešački most od magistrale do Starog grada, koji će olakšati sam pristup i povezati plažu i utvrđenje. Utvrđenje je prvobitno korišćeno kao zaštita i kontrola puteva koje je posjedovao Nikola. On je posjedovao od Užica do Dubrovnika teritoriju i ti putevi su baš prolazili pored utvrđenja, tako da bila je savršena osmatračnica i kontrola tih puteva. Kada su Turci osvojili ovo utvrđenje, oni su dosta izmijenili izgled utvrđenja, ali nikad njegovu osnovnu funkciju, a to je da je bilo potpuno vojno. Znači, ljudi nisu nikad živeli na ovoj tvrđavi, nije bio neki veliki grad. Tako da, potpuna kontrola grada i tih puteva. To je bio glavna ideja. Rekonstruiše se iz razloga što je nakon
ponovnog osvajanja Srba, kada su pronašli tu najveću manu, a to je da se sa viših tačaka, odnosno sa vrha Zabuča i sa vrha Karaula, vidi kao na dlanu utvrđenje. Tad su koristili topove i uspeli su da povrate teritoriju, ali od tog momenta prestaje da vam važi vojni značaj i ostaje nam samo kao kulturno-istorijsko nasljeđe. Godinama kasnije to je propadalo vremenom, iako Užičani dosta vole da posećuju ovo utvrđenje, sada je pravo vreme da se rekonstruiše i da se vrati stari sjaj ovog utvrđenja. Radimo prema zapisima iz 18. veka. Evo, do sada mi smo krenuli da radimo u decembru. Do sada je bilo 2000 turista, tako da nadamo se definitivno da će ih biti još. Dolazi nam dosta stranaca i dosta ljudi iz susednih gradova, kao i Užičana. Nadamo se da će biti još veća posećenost, jer ćemo imati još više sadržaja da ponudimo. Pozivamo vas sve da dođete na tvrđavu Stari grad, da vidite čari Užica i da vidite kako se lep pogled proteže sa vrha kule. Također možete posjetiti zipline i vožnju kajacima koji se nalaze na Velikoj brani. Ivan i Jana se vraćaju na tvrđavu i pravo je vreme da se podsjetimo kakve kuće smo im ponudili. Prva kuća je na lepom imanju, međutim ima nedovršen sprat i fasadu. Druga kuća ima najmanju okućnicu, ali je potpuno u useljivom stanju. Treća kuća je najveće kvadrature i placa, ali je zapuštena i zahteva dosta renoviranja. Kuća broj 1. Najveće dvorište. Unutra je skroz ok. Jeste. Fasada fali, jest. To je najveća stvar. Fali fasada, fali stolarija. Put je dobar, ima tih 50 metara koji mogu da stvaraju problem. Ima dosta voća. I ima voća. Ima mogućnost da se proširi. Ne znam, kuća broj 2. Loš put. Udaljena mnogo. Udaljenije je od prve. Nema uličnu rasvetu kao kuća broj 1. Ali lep vajat, lepo dvorište, lepo kuća. Lep pogled. Da, ali kućica je mala. Pa trend jeste mala. Mislim, useljiva je. Da. Možemo odmah da počnemo živimo, ali mala. Da. Ne znam, kuća broj 3. Lepo mesto, ima potencijala dosta, ali ne još ulaganja. Meni se sviđa mesto, da. Sviđa mi se taj zlatiborski vazduh i to. Ali opet, ima ponajviše ulaganja. Da, spolje ne, ali unutra dosta. Da. Kuća broj 3 ima taj veliki objekat, zidani. Ima, tu bismo mogli da napravimo proizvodnju. Da. Možemo, ima i kuća broj 2 i kuća broj 1 imaju objekat gdje bismo mogli da smestimo da. Tu. Ne treba nama preveliki objekat za proizvodnju. Ali opet radost o laganju kuće broj 3. Da. Pa ne znam, ajde sistemom eliminacije. Bar jednu da eliminišemo. Pa kuća broj 3 pomogne, pa, jel da? Najrealnije. Ne znam, ti se izjasnila za kuću broj 2. Meni se sviđa kuća broj 2, da. Ali sviđa mi se kuća broj 1, ali onako kuća broj 2 mi je pa, zanimljivije. Kuća broj 2 je za odmor, za vikendicu. Nije za život. Mislim da je ipak bolja kuća broj 1. Kad pogledaš. Da, za to se slažem. Pa šta ćemo onda? A ne znam, eto. Marija stiže u pravo vreme da joj Vasiljevići saopšte odluku. Ja vas svuda tražila, baš ste morali na vrhu tvrđave da budete. Pa noge su mi otpale, ljudi. Dobro. Jeste li odlučili? Pa, ne znaš šta bih ti rekao. Treba će nam još malo vremena. Da sam prošla da mi je još malo. Tako ti nije teško. Pa vidi, jedina olakšavajuća okolnost je da mogu da idem samo na dole, više ne na gore. Nema, ne. Dobro, aj sad da priznate da se šalite. Pa znate koju kuću želite, jel da? Da, malo se šalimo. Za malo da odem na dole na sve ove stepenice. Dobro, koju kuću birate? Kuća broj 1. Kuća broj 1? Jednoglasno? Da. Jednoglasno. Dobro, ljudi, čestitam. Odlična odluka, kuća broj 1 i prelepa. Ja odu nizbrdo, kao što sam rekla, i vidimo se na dodeli ključeva. Čestitam, mnogo mi je. Hvala. Hvala. Sredstva za novu kuću su odobrena i predstavnik Ministarstva za brigu o selu je došao da lično uruči Vasiljevićima ključeve njihovog doma. I ovo jeste najsrećniji deo emisije. Sa nama je gospodin Kostov da vam uruči ključeve vašeg novog doma. Izvolite, gospodine Kostov. Dragi prijatelji, meni je posebna čast i zadovoljstvo da vam uručim ključeve. Hvala. U ime ministra Krkobabića, ministra za brigu o selu u Vladi Republike Srbije, da vam čestitim, da prenesem njegove čestitke za dug život, za još više dece, da Jovan, vaš sin koji ima koliko, oko 2 godine, dobije brata ili sestru.
recimo, na kraja godine, i vi, brate i sestre, što kaže. Evo, izvolite mali poklon od Ministarstva za brigu o selu. Hvala, najlepše. Recite mi, kakvi su vaši planovi ovde? Čime ćete da se bavite? Pa, planirali smo da zasadimo, mada ima dosta voća, planirali smo još voćnjak da proširimo, da krenemo sa nekom možda proizvodnjom džema za početak, možda posle nekih i sokova, prirodno ceđenih, ali za početak smo razmišljali o džemovima. Vi nam se slobodno obratite. Naši prijatelji su članovi nacionalnog tima za preporod sela Srbije, poznati profesori koji imaju veliko iskustvo na podizanju raznih povrtnjaka, voćnjaka, pa ćemo vam pomoći uz njihovu stručnu pomoć. Srećno vam bilo. Hvala. Vasiljevići su se ubrzo uselili u svoj novi dom, a mi smo se vratili u Užice nekoliko nedelja kasnije. Za početak Marija je došla da iznenadi Janu na njenom radnom mestu. Dobar dan. Dobar dan. Kako si, devojko Milijana? Evo šarenoliko. O, pa vidim, lepota. Pa šta to lepo pravi? Jao, pa šta ti sve... Pa ovo je kao neka francuska poslastičarnica. Da, nešto inspirisano Francuzima i njihovim poslasticama. Znaš šta? Ja sam na nekom režimu ishrane, ali ja službeno moram da degustiram da li je to sveže. Sve što je u... Službeno? Službe sve mora da se ispoštuje. Da, da. Pa ništa, da krenemo redom onda. Pa kako drugačije? Pa ne znam kako ćemo odabrati boje, mislim, ne znam. Hajde. Mislim, razumeš me, moj problem službeno, moram čoveče. To je jako teško, to je jako teško, ali to što se mora nije teško. Čekaj, a koji su ti ukusi da vidim? Ovako, imamo vanilu, čokoladu, pistać, bananu, borovnicu, kokos, vanila šumsko voće, neki miksevi. Daj vanila šumsko voće da probam. Izvoli. To je službeno najzanimljivije. Da, da. Znaš kako kažu, ja jesam na tom režimu iskrena, ali znaš kako kažu što se službeno pojede, te kalorije se ne računa. To se ne računa, ne računa pa imamo još neke varijacije, ali u nekoj standardnoj ponudi je nekih 14 ukusa. U čemu se sastoji tvoj biznis? Ljudi ti naručuju najviše makarunce, je li tako? Da, nešto najpopularnije. Da, to je nama bila primarna delatnost makarunce i onda to šaljamo širom Srbije, imamo i neke saradnike. Međutim, kada smo već ovde, imali smo želju da napravimo i te neke francuske poslastice, pošto nam je to uvek bilo interesantno. I onda su krenuli i sa tim, i onda su krenuli neke tortice i neke mus tortice, nešto malo neobičnije. Znaš šta? Ja bih službeno da ti sve ovo zapakuješ, službeno podrazumeva se. Ali ja imam jedno iznenađenje za tebe. Dobro. Ja ću biti danas tvoj stilista. Imam iznenađenje, vidi šta sam ti donala, moraš da se presvučeš. Nije problem. E, gospođice, gospođo, izvolite, presvucite se. Ja vas čekam, službeno ću da čuvam ove palače. Hvala, da li je da zaključam vitrinu službeno? Pa ti zaključuj ovo što ostaje ovde, ostaje ovde. Ajde, čekam, nemoj da žuriš, nemoj da žuriš, ja ću ovde da čuvam ovo baš. U redu, u redu. Službeno. Sve u rok službe, Marija. Mi te potpuno razumemo. Ko bi odoleo ovim prelepim poslasticama? O, pa prelepa si. Odlično ti stoji šešir. Odlično sam izabrala sve za tebe. Jesi divno, sve je divno. E, idemo na mesto koje sam ja smislila, ali moramo da ponesemo ovo službeno, ono što smo se dogovorile. E sad, ti ponesi cveće, to nam treba, a ja ću da nosim kolače. Jesi li sigurna? Bože, gde bi bili sigurniji nego sa mnom? Da, da. A da ti ja ipak pomognem. Ma nema potrebe. Sve što ispadne, ja ću joj pojedem, nikakav problem. Pa si da ne ispadne nešto, Marija. Valjda će ostati nešto kolače i za nas da probamo. A devojke su se uputile na idiličan piknik u okolinu čuvene Potpećke pećine. Ruke mi daj, kroz život vodi me svojom snagom ti. Daj da budemo bezbrižni za kraj. Ne daj me nikom ljubavi. Ja kad tebe vidim s ovim makaruncima, meni je odmah osmeh na lice, ko sunce neko da sam vidjela. I još sveži, zamalo pa sedi me. O, divno. E sad, ali sad se loše osjećam, čoveče. Ja sam organizovala samo haljinu i šešir da se slažemo nas dve. A ti si organizovala i makarunce, i cveći. Čoveče, ove
pirotski ćilimi izgledaju odlično. Da, divan ćilim od bake Milice koja nam je pozajmila. Stvarno? Da, morat ćemo da je vratimo, mada bismo najradije zadržali ga. Prelepi su. Koliko ovo može da bude staro? Pa, dosta. Dosta. Ne, ja ne znam tačno, možda bi baka mogla bolje da kaže. Dobar dan, lepe dame. Mogu li da vam se priključim? Pa, ako Milijana. Ako baš morate. Pa eto, ja bih kako možemo da nazdravimo za novi početak. Pa, može. Zašto da ne? Ako biste bili ljubavni. Hvala. Hvala lepo. Hvala. Evo, evo Milijana drži suprugu. Jel umeš ti to da otvoriš? Sad ćemo da vidimo. Pa nemoj ka nama. Da, što je sigurno, sigurno. Dobro. Bravo! Bravo! Dobro je sve! Živi smo! Sipaj! Thank you! Preživeli smo. Jao, kakav piknik, čoveče. Divno. Makarunci i šampanjac. Ljudi, za novi početak, da ste mi živi i zdravi, uspešni i da cela Srbija čuje za ove vaše prelepe poslastice. Hvala, najlepši. Živeli. Hvala. Živeli. E sad, ja sam se s njom makar malo družila danas, ali ja znam zasigurno da ti želiš da obiđeš jednu destinaciju. Ti će tići na jednu destinaciju, a ja na drugu. Tako da ću ja ići na tu drugu destinaciju, nešto da vas iznenadim, a vi idite na tu na koju želite. Dobro, okay, i onda se nađemo kod vašeg... Gde joj stajem? Okay. Jel to može? Može, može, u redu, sve u redu. Janu i Ivana smo ostavili da uživaju u čarima bisera prirode kakva je Potpećka pećina. Ovo zaštićeno prirodno područje odlikuje karakterističan monumentalni ulaz, džinovski portal u obliku potkovice visok 50 metara i širok 22 pri vrhu i najviši je pećinski ulaz u Srbiji. Na putu do ove atrakcije prolazi se kroz selo Zlakusa, čuveno po negovanju starih zanata, pa naša Marija nije mogla a da ne poseti i ovo selo. Ja sam sada došla na jedno posebno mesto, zato što hoću da iznenadim našu porodicu. Uđite zajedno sa mnom i vidjet ćete o čemu se radi. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ja, oznaka geografskog porekla Zlakusa. Da, vi se nalazite u selu Zlakusi, selu poznato po starom grčarskom zanatu. Proizvoda koji se ručno izrađuju i mi smo zaštitili u geografsku oznaku ovih proizvoda da bi uspeli da začuvamo ovaj stari zanat od zaborava, jer je dosta majstora prešlo na mašinsku izradu. Jedan deo nas je ostao da se bavi onim starim načinom. Izbornim, jel tako? Da, baš tako. Ja sam ovde došla baš iz tog razloga što vi ručno izrađujete ovo posuđe, jer sam htjela da iznenadim našu porodicu, pa sam mislila ako možete da mi pomognete da ja nešto napravim. Kako da ne, izvolite u radionicu. E, hvala. Da probate. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Šta to pravite? Evo, sad ćemo napraviti malu činiju. Ta čorbu. Jao, za čorbu. Ali primate želje i pozdrave, meni treba nešto drugo. Može, nikakav problem nema. Pošto naša porodica želi da se bavi proizvodnjom džema, pa tu će, treba im i nešto za odlaganje nekog voća, ali može nešto vezano za to? Pa može isto jedna činija, isto za voće, za džem. Može. Ali bi trebala jedna mala i vaša pomoć, da ne bude bilo da sam to samo ja radim. Stvarno? Može. Pa evo, šta da radim? Evo, ja ću da počnem. A ja da pevam? Ne morate da pevate, ništa. Ja ću samo da počnem, donekle, onda ćete vi da nastavite. Jer može tako? Ajde, ne znam da ću umeti, ali dobro. Ajde, hoću. U slavu majstora sve ćete naučiti. E, baš. Da sednem ja. Evo. Može, bit će ovakše. Stoličica. Mogu ovde? Može, kako da ne. Samo malo kao se dobro da ste ga upirali. Evo, znači, taj prah posipamo. Aha. Da se ne bi zalepilo za kolom. Dobro. A ujedno i ovaj prah što vidite... Kakav je to prah? To je kamen kalcit. On nastaje od ovog. I to je jedna komponenta za pravljenje gline za naše zemljane posude. Aha. Evo, znači, recimo da prvo zalepimo. Dobro. Pa moram malo da se udara. Evo, probajte vi malo. Slovo, jače, jače. Jače, kao da si neko... jače, nisam jela od jutra. Neko vas iznervirao, e, to je antistres. Pa nemojte. Tako. Ovako. Tako je. E, sad ćemo da pravimo... Dobro. Prirodni šestar. Dobro zasuci rukave, Marija. Imaš jedinstvenu priliku da naučiš jedan divan stari zanat. A mi smo za to vreme Vasiljeviće odveli da obiđu još jednu znamenitost grada Užica, Jokanovića kuću.
Dobar dan. Zdravo, ja sam Ivan. Zaga. Ja sam Jana. Dragoje. Nalazite se u Jokanovića kući. Jeste nekad bili ovdje ranije? Ne, nismo. Ja nisam. Ona je iz Kraljeva. Imala je želju, uvijek smo prolazili ovuda da uđe, da vidi kako je unutra postavka i šta je. Pa eto, danas ako možemo da ispunimo želju. Naravno, drago mi je da ste došli. Nalazite se u Jokanovića kući. Ovo je gradska kuća iz druge polovine 19. veka i pripadala je braći Petru i Pavlu Jokanoviću. Znači, ovu kuću nikada nisu koristili stambene namene, već su je koristili za sklapanje poslova kao poslovni prostor. Inače, Jokanovići, pošto su bili jako bogati, pored ove kuće imali su još kuća na raznim lokalitetima po gradu i tu su i bile i magaze, i dućani, kafane i naravno kuće u kojima su živeli. Posle Petra i Pavla Jokanovića njihovi potomci su isto ovu kuću koristili kao poslovni prostor i 1992. godine Narodni muzej Užice dobio je ovu kuću i od nje napravio je stalnu postavku ambientalnog karaktera koja pokazuje kako se Užicu živelo posle odlaska Turaka 1862. godine i kako se Užice od jednog orientalnog šehera okretalo Evropi i tom nekom modernijem načinu življenja. Inače, u kući imate tri enterijera. Orientalnu sobu, gradsku sobu, odnosno devojačku sobu. Mi je zovemo devojačka soba zato što je poklon učiteljice Dare Popović. I imamo salon s početka 20. veka. Inače, ono što moram da napomenem, ništa u kući što ćete videti nije pripadalo porodici Jokanović. Znači, svi predmeti su dobijani od raznih sugrađana i neki su nađeni na raznim lokalitetima po gradu. Ono što je zanimljivo, kada su Turci bežali iz Užica, oni su sve svoje stvari koje su mogli zakopavali pored kuća jer su mislili da će se jednog dana vratiti ovdje. Sada možemo da uđemo unutra da pogledate kako sve to izgleda. Da. Hvala. Dok Jana i Ivan uživaju u obilasku ove znamenite stare gradske kuće, da vidimo kako napreduje Marija. Da ozidamo, kako kažete? Tako da, zidamo sloj po sloj. Znači, ovo je jedina tehnika koju podnosi ovaj materijal. Znači, ne može se liti u kalupe, ne može se vrtiti na električnom kolu, ni bilo kako. Ovaj zanat smo nasledili od naših predaka i tako je ostalo do dana danas. Dobro vam ide. Stvarno? Dobro je, dobro je. Ma vi to samo kažete, meni bude lakše. Bitno je da ide. Posuda napreduje. Ništa, bit će jedna jedina ovako. Unikat. Unikat. Ko je vas naučio ovom zanatu? To je nasledno od oca. Sa koliko ste napravili prvi put nešto? S koliko godina? Dosta kasno. Jer ja ovaj zanat baš nisam voleo, bežao, ali obično od čega bežite, to vas na kraju stigne. A čekajte sad, koliko to treba da se suši? Pa ovako sad na suncu mora da bude neki 15-20 minuta da pokupi vlagu. Aha. Onda se unosi unutra. Ako su veće posude, 5-6 dana, aha, mora bude sušenje. Ako su manje posude, mogu za 2-3 dana da budu suve. Aha. Dobro, pošto ja imam nešto da završim dok se to ispeče. Nikakav problem. Pa čim bude gotovo, ja zovem. Zovite, važi obavezno. Moje remek delo da pokupim. Kako da ne. Hvala lepo. Važi, prijatno. Prijatno. Remek delo nego šta. Budi ponosna na sebe, Maro, i sve što si naučila kroz naš serijal. A za vreme našeg boravka u Užicu, Jokanovića kuća je imala i zanimljivu izložbu koju smo posetili. Izložba se zove U malom Carigradu osmansko nasljeđe zbirke Narodnog muzeja i bavi se tom osmanskom gradskom kulturom od dolaska, od pada Užica pod osmansku vlast 1459. pa sve do iseljavanja muslimanskog stanovništva 1862. godine. Ono što je značajno je da je već od drugog popisa početkom 16. veka osmansko stanovništvo, odnosno muslimansko stanovništvo koje je većinom bilo
islamizovano domaće stanovništvo i nešto doseljeno, oni preuzimaju, oni su dominantni u Užicu i već od drugog popisa, pa sve do 1962. godine to stanovništvo je u većem broju nego pravoslavno stanovništvo. Tu su u prvom delu izložbe izloženo oružje kojim su Osmanlije osvojile ove predele, u drugom delu su izložene knjige, znači posle oružja ide administracija i knjige i dalje se bavimo pokućstvom, odećom i tako svakodnevnim stvarima koje je to stanovništvo koristilo svakodnevno. Ono što je prvi put izloženo je tarih, to je kamena ploča sa Kasapčića mosta koji je izgrađen 1627. i 1628. građen i koji je srušen, nažalost, 1944. prilikom povlačenja Nemaca. Zahvaljujemo se domaćinima iz Užica na prilici da se upoznamo sa delom istorije ovog grada. A sada se vraćamo u novu kuću Vasiljevića, gde nas dočekuje jedno autentično pevačko društvo. Zora svanjava, meni nema sna. Šta naradim ja, nigde nikoga. Zora svanjava, meni nema sna. Svi smo sa područja iz Lunovog sela, bavimo se i poljoprivredom, bavimo se izvornim pevanjem, promovišemo kulturnu baštinu našu srpsku, izvorne pesme iz našeg kraja, iz kraja Šumadije, prenosimo, čuvamo i tako. Postojimo kao lunovačka moba nekih 15 godina, a inače bili smo kulturno-umetničko društvo Lunovo selo. Bavimo se izvornim pevanjem. Napravili smo kutak jedan za saborovanje izvornih pevačkih grupa. Pravimo festival izvornih pevačkih grupa iz zapadne Srbije. Ranije smo radili i međunarodni festival. Dolazile su nam grupe iz Republike Srpske, iz Crne Gore, ali kako vreme odmiče i neka kriza postaje i sve manje mogućnosti sa našeg festivala, se kvalifikuju grupe muške i ženske na taj festival Amaterskog saveza Srbije. Tako da je ove godine bio 15. jubilarni, do godine, ako Bog da, 16. Mi smo puni sreće. Mi smo prezadovoljni kao komšije, kao meštani, što su nam pristigli Ivan i Milijana i naš veliki Jovica. Njihov sin, ako Bog da, bit će ih još. Imali smo sreće da su nam fantastični ljudi došli, Ivan i Jana i mali Jovica su odlični komšije i hvala im što su došli. Ja imam veliku potrebu da se zahvalim prvo komšiji i ostalim komšijama što su me lepo primili, dočekali, što mi pomažu, što su ovdje uvijek za mene i nadam se što će uvijek biti. I eto, igrom slučaja, imao sam veliku sreću da dođem u ovo selo. I hvala. I mi smijem se. I da budete sretni i dugovečni. Da vas bude što više u porodici. Divno je videti da su naši Vasiljevići odmah nakon preseljenja odlično prihvaćeni u novom okruženju. A red je da ispunimo i našu misiju i pomognemo Jani i Ivanu da dalje razviju svoj posao. Pa gde ste vas dvoje? Evo nas. Evo nas. Šta radite? Evo tu smo gde ste nas i ostavili prošlog puta. Kako je bilo na ovom provodu na destinaciji gde nisam bila ja? Odlično, odlično. Haljinu si presvukla? Da, da. Pa nismo više u tom piknik fazonu. Da, da. Dobro, ljudi. Da rezimiramo, lepo smo se proveli danas. Prvi dan je isto bio divan kod vas, ali svako druženje nekako dođe kraju. E sad, vi ste nam pričali o tome da vi želite, pored ovoga što imate fantastičnu francusku poslastičaru, da želite da se bavite proizvodnjom sokova, džemova. Da. Da to podsjetim, da. Je li to tačno? Da. E, ja imam fantastičan poklon za vas. Mi smo, gde sam ja bila? U ovoj radionici Zlakusa. I ja sam vama napravila, znači to je ono, unikat potpuni, a to je ova činija za džem.
Znači, kad budete proizveli svoj džem, vi lepo stavite ovde, uslikate, stavite na Instagram Divno. I to vam je super reklama. E sad, Divno. Ovde smo vam uzeli još neki znak pažnje. Vi ćete to da otvorite, sve. Hvala. Hvala lepo. Mnogo mi je drago što smo se upoznali. Također. Lepo proživite ostatak života. Želim vam svu sreću i ljubim vas. Hvala. Ćao. Malo više nas je Mara prešla. Nismo se baš nadali. Ajde na brzaka da mi kažete kako vam se dopao moj poklon. Poklon? A? Divan je. Super je. Stvarno, da. Jeste zadovoljni. Stavit ćemo ovdje jednu nalepnicu. I to će biti naša ovdje porodična nalepnica i džemići. To će biti divno. Znači, da. Zadovoljni ste? Da, da. A smijete se malo? Pa malo. Zašto? Pa zbog kamiona. Mi to vlasti. Nisam uspela da vas prevarim. Pa malo, malo jesi. Nisam dobro uklonila. Odlično. Pohvalite ću se. Dobro, svaka čast. I da nastavimo priču od malopre. Pošto znamo da hoćete da se bavite proizvodnjom sokova i džemova, znači vraćamo ovu scenu na početak, mi smo vam doneli ukuvavač koji može da kuva 120 litara džema, soka, šta već ovaj izaberete, radi na plin. Znači, profi 120 litara, ozbiljna, kako bih rekla, kilaža, litraža, zapremina i pasirku koja može da pasira to voće da biste vi mogli da pravite te vaše fenomenalne domaće sokove i imati ovu činiju za džemis. Kako će nam stati tih 120 litara ovu činiju? E pa to još ne znam, snađite se, idite tamo u onu radionicu pa napravite sebi od 120 litara, ja sam ovoliko mogla. E to vam je to, hoćemo da pogledamo šta, ste, šta smo vam doveli. Dve profesionalne mašine domaće proizvodnje, napravljene od nerđajućeg čelika, stigle su u domaćinstvo Vasiljevića da im pomognu u preradi voća i proizvodnji prirodnih proizvoda. Mašina za pasiranje i otkoštavanje i mašina za ukuvavanje velike zapremine predstavljaju sve potrebno za planirani posao Jane i Ivana. A osim za pripremu džemova i sokova, omogućavaju i širok spektar dodatne primene. A ono što je najbitnije, jednostavne su za rukovanje i troše malo energenata. Ovo je prvi stepenik u preradi. Znači, ovo je pasirka gde se vrši osnovna mehanička prerada voća. Znači, odvajanje koščica, pasiranje trešanja, višanja, malina. Ovo je drugi stepenik u proizvodnju. Znači, tu ćete raditi termičku obradu, nebitno da li ste na ovom radili ili za neke druge stvari. Mašina jako univerzalno radi i sokove, i džemove, i ajvare. Može se i mleko raditi unutra. Znači ima milion različitih funkcija. Odlično. Čemu pravimo džem? Pravimo džem. I sok. Hajmo sad da pravimo sok. Pa donesi neku jabuku. Drugi stepenik je termička obrada. Znači, e sad ovdje imamo neku mašinu koja je ovako baš primenljiva za manja domaćinstva. Pošto struja sve skuplje i skuplje i problematična, ova mašina radi generalno na plin. Odlično. Struja služi samo za mešanje, jako malo troši struje. U principu, tu se zatvara taj proces proizvodnje, posle toga ide sipanje u flaše, tegle i to. I gotovo. Pa ima ti. I pravimo džem. Pa eto, mi smo mislili, fokus nam je bio na džemove, da bi se time bavili, međutim, sad smo saznali da možemo i sokove da cedimo i da pasterizujemo i da to ostane potpuno prirodno, što čemu mi težimo. To povlači neke pire, džemiće koje se mogu ubacivati u kolače, u torte, taj šipurak je jako interesantan, to ćemo prvo da probamo. Tako da ima raznih ideja sad. Dobro. Nadam se da vas nismo razočarali, da ste zadovoljni na kraju. Prezadovoljni, stvarno. Dobro, e, onda jedan dogovor.
kad bude prvi džem, stavite onu činicu, a na činici da napišete ovo je Mara napravila. Dogovoreno. Šalim se, ljudi. Želim vam svu sreću. Ko proba vaše kolače zna da možete čudo napraviti od džemova i od sokova. Tako da, samo napred. Hvala. Ljubim vas mnogo. Hvala. Hvala. Ćao. Pa ništa, prvo da se zahvalimo vama i vašoj emisiji. Što ste stvarno, bilo nam je zanimljivo s vama protekle dva dana. Da se zahvalimo Ministarstvu za brigu o selu, što nam je omogućilo da možemo da ostvarimo svoj san, da dođemo na selo i da se bavimo zdravim životom. Da pozovemo što više mladih da nam se priključi. Mislim, to je neka i poenta svega ovoga. Bar se ja nadam da će se neko uhrabriti našim primerom. Da. Koliko smo mi srećni što smo dobili ove mlade ljude ovdje. Naše selo stari, nestaje sela, nestaje naroda. Kad vidimo, ovo je bogatstvo i za državu, i za selo, i za komšije, i za njinu porodicu. Hvala Bogu, toliko smo srećni što ih imamo ovdje. Bićemo uz njih koliko god budemo mogli i u čem god budemo mogli, pomoćemo ih. Punog srca odlazimo iz okoline Užica. Srećni što su Ivan, Jana i mali Jovan širokih ruku dočekani i prihvaćeni u svom novom kraju, u selu Kamenica. Pomogli smo im da pronađu novi dom i obezbedili da prošire svoj posao uz dve profesionalne mašine koje će proizvodnju podići na viši nivo i omogućiti im novi početak na lepom srpskom selu. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća i imanje, svima radovanje, sad imam imetak za novi početak.